pozdravljam se prisutne ispod lokalne samouprave grada Pirota. Mi zajedno radimo evo već pune 4 godine, mesna zajednica Krupac koja je veoma aktivna i dobro organizovana, evo već 4. godinu zajedno sa gradom Pirotom organizujemo ovako značajnu manifestaciju, jer sva veća sela u gradu Pirotu već imaju svoje manifestacije, tako da i Krupac zaslužuje ovako značajan čin. Ovim zvanično otvaramo 4. jagnjijadu u Krupcu. Hvala.